Borba za 13-godišnjeg Botonda traje još od 2009. godine, od kada su urađene 4 operacije. Za 5. operaciju u Debrecinu, koja je neophodna za izlečenje, potrebno je sakupiti nešto više od 70.000 dinara. 2 godine traje ova borba i njegova i, mogu reći, očnog odelenja, jer oni su mi stvarno puno pomogli. Ova operacija je 5. po redu za ovih 2 godine, znači to bi bilo možda nešto što će odlučiti njegov budući život i oporavak. Znači, 7.000 traže za tu operaciju, nadamo se da će se skupiti, mali je jako hrabar, tako da treba da to bude dobro. Novi sindikat zdravstva i oftalmološko odeljenje u bolnici pokrenulo je akciju humanitarnog koncerta s obzirom na to da se radi o detetu njihove koleginice sa istog odeljenja. Mi smo pokušali na sve načine skupiti odgovarajuće sredstva, nešto smo uspeli uraditi, ali došao je moment kada više nismo imali drugih mogućnosti nego da se obratimo javnosti, da pokušamo na sve moguće načine doći do pomoći i do dobrih ljudi kojih zasigurno ima mnogo. U tom smislu ja pozivam i sve građane, sve ljude dobre volje, sve firme koje su u mogućnosti da izađu u susret, pomognu u ovoj situaciji. Prema rečima doktora, ovo nije jedini slučaj ovakve vrste i prema tome svi ljudi dobre volje trebalo bi da daju doprinos u ovakvim akcijama, jer ljudski život nema cenu. Dušan Svilar jedan je od ljudi dobre volje koji će u svom stilu pomoći porodici Lukač. Puno mi je srce kad vidim da ljudi hoće da pomognu onima kojima je pomoć stvarno potrebna. Ja ću sa svojim bendom napraviti koncert u gradskoj većnici. Ovim putem želeo bih i da zahvalim članovima mog benda koji će isto izaći u susret ovoj humanitarnoj akciji, kao i svima vama koji ćete biti prisutni na tom koncertu i da pomognemo našem sugrađaninu. 100 karata rezervisano je za zaposlene u bolnici, 150 je pušteno u prodaju, a karte će kupiti i funkcioneri lokalne samouprave. Isto tako apeluje se na sve ljude dobre volje, preduzeća i ostale institucije da daju određeni doprinos na žiro račun u banci Intesa 160-255-87 na račun Boton Lukač 55 10 2000 3 2 5 1 5.